braćo i sestre, dobrodošli u novi vlog, like, share, subscribe i dobrodošli nazad u Kambodžicu, tu je nova gajba. Iskreno, brat, otišao sam u Kinu, imao sam veliku volju da snimam iz Kine i da radim još jedan posao, ali da vam ne priča, brace, užasno smo rio tamo. Znači, jednostavno, jako osjećam da je Šangaj kao, brate, druga kuća moja. Pojma nemam, brate, mislim da tamo ne treba više da se vraćam. Došao sam u Kambodžicu na par meseci, znači 3 do 5 meseci ću budem ovde. 3 do 5 meseci i krećemo, brate, lagani vlogići odavde. Tu je nova gajba, posle ću vam pokažem malo novu gajbu, šta i kako. Nije kuća, sad je stan. To je kao ogromna kuća, brate, koja ima više stanova. Tu smo iznajmili gajbu. To pod jedan. Pod dva, idem da kupim mango od seljaka i da pravim domaći džem od manga po receptu moje drugarice Une. Samo tri sastojka. Pozdrav za Unu Čonkaricu. I malo da pričamo o Kambodžici, malo da se vratimo back in the game, što bi rekli, što se vlogova tiče, i to je to. Evo, iznemio sam stari moj QBIX Yamahu, to je moja Yamahica, 125 kubika. Sad neću da kupujem motor, nego ću da ga rentam za $80 mesečno. A za par meseci krećem kući, znači negde maja sam kući. Ljubi vas, brat, idemo kod seljaka da, znači šta mi želja, idem kod seljaka da kupim mango, idem da nađem teglice, idem da kupim mango, idem da nađem teglice, vraćam se kući, malo da vam snimim stan, malo da popričamo o planovima, da skuvam džem od manga i sutra idemo u neki Kulen nacionalni park gde ćemo da napravimo palačinke naše pre polaska i da ih mažemo s naš domaći džem od manga u njihov nacionalni park. Ljubi vas, brat. Ovde na kej sam se parkirao, pocepao me neki komarac, brate. Sisaju mudo od majmuni pa mene kidaju. Evo ovde je, brate, babica neka. Sad ćemo od nje da pazarimo mango. Evo ga mango. Vidi šta se ima. Ima jagode. Znači, treba kilo čist mango da bi dobio pola kilo, brate, kao džem. Ne znam sad koliko to je, dva manga su kilo otprilike. Ali za čist mango, znači ću uzem ja 6 manga za svaki slučaj. Ovo je 1. 2. 3. Ovo bude 4. 5. Da ukrčkam, brate. Imamo banane, dragon fruit, mini bananice, ove male, viš koliko je bananica, brate, opest. Hello, can I get this? Yes. A phone. Sad ćemo koliko će to da ispadne. Spremit ću $5. Svi nešto prodaju, ove babe prodaju kokose. Sad je, brate, znaš šta? Samo sekundu. How many kilos? 3,5 kila, okej. Good? Okej. Bye bye. Druže, skoro 4 kila manga, 3,7 kila manga. $5, znači. $5, bato moj. Aj, kaže ga da je 4 kilo, znači otprilike 125 kinte kilo manga. 125 kinte kilo manga. Šta sam teo da kažem, sad je uvijek u Kambodžu neka lagana sijestica, brate moj.
Znači, kad krene vrućina oko kec, znači jedan popodne, do 5:30 nema živa duša. To je sad. Ubacujem ovo ovde u motorče i krećem da kupim teglice. Teglice, malo ću šećer da stavim, oni kažu treba se stavi kao šećer malo više. Ja ću stavim baš malo šećer i limun. To su još dva sastojka. To idem da kupim i teglice. Idemo. I, kaže ova sestrica, skreni kod ovo gde je za senf, tu su i teglice, evo ih teglice, jars, da vidimo koje su interesantne, gde možemo spremiti džem, ali znaš kao šljiva, nije šljiva nego mango, nećemo te, nećemo neke bi seksi malo, brate, ovo mi se sviđaju, brate, ove dve ću uzmem, $2.50 jedna, to je to. Dva komada je da vidim da izlovim jednu oko mogu. Uzao sam dve. I sticky notes, brate, da napišemo za džem. I to je to. Carski, ako se istripujem, slučajno da znam ovo da spremim kako treba, ću pokušam sa svim mogućim voćem koje može da se napravi džem od njega. Imate neki predlog za južno voć od kog može džem, pišite u komentar. Odo po šećer i limun i kreće kući. I, evo nas gajbici lagano, tu je gajbica, koferčić je naša terasa, čekaj lagano, to je gajbica, brato moj, hop, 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 ja sam, to je gajbica, sad malo snimimo gajbicu, će prerat malo da vam snimi, imamo neke goste koji su sramežljivi, znači, brato, to je spavača, ima onaj walk-in ormar, ima jedan WC, ovo je jedan, brate, toalet, terasica, i onda, brate, gajbica, TV, kuhinja, kuhinjica, drugi WC, zauzet, blejica, brate, tu i terasica. Evo terasicu, brate, ovde mini, volim da zovem put veverice, zato što te bravo su, ovo je mango, to je mango, to je mango i puno je, brate. Znači ima neke baby male veverice, ima velike veverice, keva i čala i one stalno prolaze ovde, brate. Cap, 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 tu, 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 znači možda ih vidiš. Ujutru se pije kafica, blaze tu i to je to. Ništa, krećemo da pravimo džem od manga. Ništa, krećemo da seckamo mango lagani, brate. Znači, mango se secka ovaj deo, zatim se secka ovaj deo, to je kad ga jedeš, brate, pa zatim ovaj. To je to. Znači, otprilike 1000 kinte su ispali šećer, dve teglice, limeta i skoro 4 kile manga. Idemo, znači, sečemo mango. Jedan deo.
uvideo. Sad su ovo, brate, napraviš one kockice. Brat moj! I to će sve da ide u šerpicu odavde. To je to, ništa je sad da naseckamo, brate, i sve. Mango je naseckan, neka lagana vatrica, znači treba na laganoj vatri da se krčka. Tu je, brate, limunov sok, limun džus, treba se doda jedna ova, kako se zove, jedna kašikica. I tu je šećer koji će sada se ukrčka na početku. Treba da se meša što više, znači ja ću da ga mešam što više, tako. Nisam ga izblendovao skroz, ostavio sam u sitnje kockice, da bi to bilo, brate, malo bolje. Sad, ko je fora? Hoću da završim, brate, da napunim moje teglice, da odstoje lepo, da ga stavim u frižider na čas malo. I onda sutra dan da se spiči, pošto idem u nacionalni park, malo na vodopad, idem da se kupam. Ali pošto sam snimao te vodopade, samo ću usput da napravim jednu pauzu za doručak za naše domaće palačinke koju ću da spremam u 6 ujutru i za džem od manga koji sam pravim, znači i legendarno. Inače, Gajbica je braćo i sestre, ako nekog interesuje, Gajbica je braćo i sestre sa sve, znači sa troškovima, struja, voda, internet, oko $300. Znači, dobro dođu oko 270 evra, brate, je mesečno Gajbica. Ljubi vas, brat. Krećemo da krčkamo. Znači, koliko mora da se meša tebe, znači, kida. Mora da se meša malo na tihu vatru, malo na jaku vatru. E, sad ćemo da ga testiramo. Nakon 35 minuta. Znači kaže, ako se spušta, brate, niz tanjir, ako se spušta mnogo brzo niz tanjir, to znači da još uvijek nije gotovo. Sad ćemo da vidimo. Delo je da kida, brate. Znači još, to nije strašno, i ova baba ga stavi otprilike po 45 stepeni. Ovo nije strašno, još 15 minuta, 10 ću da ga kuram. E, to je to. Sad, znači džem je, brate, dobar, otprilike 35-40 minuta mu je trebalo se ukrčka lepo. Sad ćemo da obložimo teglice malo, pravo sam rukice, malo limetom. To sam vidio, brate, malo na internet. Znači ovako da možemo limetom. Jednu teglu, ovo. I još par unutra ovako srka. Op. Drugom. Evo isto. To se obloži ovako, lagano. Op. I krećemo da punimo, ajde. To je to. Evo ga džemić. Znači, evo ga lagani džemić. Ima malo kao pulpica unutra. Čekam sad da se ohladi još malo, lepo. To je to. Evo ga. Znači, sutra pravim palačinkice i palimo u nacionalni park Kulen da probamo naš džemić. Ljubi brat. Guten Morgen, meine Damen, znači evo ustalo se u 15 do 6, palačinkice su spremne, krećemo lagano na vodopade, a uz put pravimo doručkić sa džem od mango, ili što bi rekli u Beogradu, sa džemom od manga. Evo ih naš
naše palačinkice. I palačinkice izgledaju ekstra. Džem, da ne lažem, brate, probao sam malo, ali to što sam ostavio nešto u tanjirići, je ispao bomba. Ovdje teglica je tu, sad ću da je otvorim. E, malo prljavo, nema veze, čekaj sekundu. Čekaj sekundu. Evo ga. Evo ga, džemić. Znači, brate, ne pomera se. Vidio ovo? Znaš kako miriše, brate? Next level shit. I to ćemo, brate, da pravimo doručkić u nacionalni park Kulen. Idemo. Idemo, bato, stigli smo na Kulen planinu. Kakav tripić, brate? Kokos? Kokos burazače vidi pozadnje. Vidi se cijela džunglica, znači to je sveta planina. Sveta planina Kmerima. Kulen. Vidi se Kulen. Tu su naše činkice, brate. Daj vamo malo kadar na našu činkicu, brabo. Tu su naše čekaju da ne priljamo. Nije mnogo, ima brate 6-7 komada našu palačinkicu. Sad ću da macnem jednu, evo nam ga džem od manga, brato. Vidi ga naš džem od manga, kako je dobar. Ajde da zarolamo jednu. Vidi ga šta je, brat, kakav trip se poštuje ovde. Možda bismo mogli i buksicu, ali nećemo, nismo mi taj tip. Ne volimo mi. Sad ćemo da zabijemo palačinkicu. I... Hold up, man. Hold up. Znači, kako kida džem, brate. Ljubi vas, brat, pozdrav iz Kambodže, vidimo se u sljedećoj epizodi.